ఎంట ఎన్ని Poslednjih godina napokon su se ljudi uverili da su proroci Tarabići bili u pravu kada su rekli leke svugde oko nas. E, I sve više se okreću nekim, da tako kažemo, alternativnim vidovima lečenja, odnosno e, sećamo se mi naših baka da su one sve lečile travama, biljem i čajevima. I upravo zbog toga smo kod gospodje Zore Pavlović, koja je medicinski radnik u penziji i koja je okusila u suštini jednu i drugu, stranu lečenja. E, Gospodjo Pavlović, kao medicinski radnik, čime ste se bavili? Pa ja sam dugo vremena radila u bolnici u Subotici i bavila sam se sa svojim poslom kao glavna sestra na dečoj hirurgiji. Tako da to mi je osnovno bilo zanimanje, a ovo mi je bio hobi. Samo da kažem da ste vi um, unazad nekoliko godina uspešno lečite ljudi, ljude čajevima, ali ćemo doći do toga kako je to sve počelo. Koliko dugo godina ste u penziji? Od 2006. znači tu oko 6-7 godina. Dobro. Kad ste se vi prvi put susreli sa lekovitim biljem i sa snagom koje ona zaista imaju i kad ste se uverili da zaista čajem može da se ...čovek izleči? Pa uverila sam se, davno je to bilo, imala sam oko 22-23 godine, bila sam u Bosni u posjeti kod roditelja moga muža i tamo sam dobila dosta jako odliv veliko krvarenje. Međutim, oni stanuju daleko od lekara i od mesta gde bismo mogli otići. Ja sam bila zaista uplašena jer to nije bilo običajeno i tada mi je m, mog muža baba koja se bavila lekovitim biljem predložila da popijem a, a, jedan sok koji će ona napraviti od nekih trava koje ona iseckala i rekla mi da popijem. Malo sam bila tu skeptična, ali kao ajde valjde mi neće ništa biti. Ja sam to popila i da on kažem posle jedno 3-4 sata ono ja nisam mogla verovati, ono vau, wow, šta je ovo pa neopšte krvarenja, to je potpuno stalo. A to je bilo onaj prvi susret koji me baš, baš obradovo i tako uverio da, da bilje ima veliku snagu što se toga tiče. Posle kako sam čitala, onda sam videla i koja je to biljka. To je rusomača, jedna biljčica koju mnogi ljudi znaju, raste pored naših svih puteva, ima mala srca. Uh e, posle sam našla u literaturi da ona zaista djeluje protiv krvarenja. Da. Dobro, i onda kad ste se počeli, kad ste došli u suboticu, zaposlili ste se, počeli ste da radite u bolnici, kada ste imali taj neki vaš prvi susret, odnosno kada ste vi prvi put rešili da primenite nešto što nije klasična medicina? Mislite u bolnici? pa u bolnici smo prvi put primenili ovaj nešto što nije klasična medicina, a lekovito to je bilje, primenili smo ruski čaj. E, ruski čaj smo primenili za lečenje opekotina kod deca, jer ja sam radila na dečoj hirurgiji. Povod toga je bilo da sam našla pre više od 20 godina članak u politikinom zabavniku gde je profesor Momčilo Gorunović koji je tada bio šef katedre za lekovito bilje pri farmaceutskom fakultetu u Beogradu napisao da ruski čaj je najbolje sredstvo za lečenje opekotina. Pošto smo puno imali dece svake nedelje, poneko dođe opečene i tako je, baš smo imali dosta opečene dece. Ja sam jednom prilikom sela u kola i otišla na fakultet razgovarala sa profesorom, on mi je dao gomilu knjiga u vezi toga I kad sam došla kući, to sam odmah pokazala doktoru Pušinu, koji mi je bio onda šef, i doktoru Sanki, koji je radio kao deči hirurg. Da malo pogledaju to. Oni su isto bili iznenađeni sa time i tako da smo jednom prilikom dobili dete koje je imalo na podkolenici opekotinu. Opekotina je nastala tako što je sestra nehotično dala jednu inekciju na stopalo novorođenčeta paravenozno. Mm To je stvorilo jednu vrstu hemijske opekotine. Mi smo to dete pripremali za operaciju TIRŠ, se zove ta operacija pre transplantacije kože. I primljeno je dete u petak pre podne. operacija je bila zakazana za ponedeljak. Ja sam tada predložila doktoru Pušinu da li bi dozvolio da pokušamo da previjamo dete sa ruskim čajem do ponedeljka, jer i onako i onako se ništa neće promeniti. Bilo je previjanje samo s fiziološkim rastvorom da se održava ta površina vlažna. On je na to pristao. U ponedelja, kad smo dete koje je bilo pripremljeno za operaciju, odmotali nogicu, bili smo svi iznenađeni. Kožica koja je bila tamno ljubičasta je bila ružičasta odgodila se operacija i dete nije operisano nikada. Tako. I onda ste se uverili, uverili sami u tu snagu biljaka, s, je li, i li mi, tako? I mi, i doktori, i sestre, svi smo bili oduševni s tim. Što ruski čaj? Evo, ja sećam kad sam bila dete, obično su govorili, jao, kada imaš problema sa stomakom ili prolive ili tako nešto, e onda treba piti ruski čaj. I mi samo znamo za taj ruski čaj i onda se da, pije iz vrećice, ali ne verujem da vrećica može da ti izleči kožu. Pa u čemu je tajna ruskog čaja? Pa kako pišu u literaturi, uh, ruski čaj ima flavonoide i ima tanine koje djeluju povoljno na zarašćavanje kože. Uh, tanine djeluju protiv krvarenja i samim tim nije dolazilo niti do infekcije jer ti e, flavonoidi sa pokožicom grade novu kožu. Uh -huh. I nije bilo ni bolova. Recimo sva deca koju smo operisa, koju smo previjeli ruskim čajem, e, drugog dana već nisu imali temperaturu. Iako su došli s temperaturom i tako dalje. Tako da e, je mnogo manji deo dece bio posle toga operisan e, kako smo primenjivali ruski čaj. Uh -huh. Tako da ali nismo samo na tome, nego recimo Zvale su nam me koleginice sa neuropsihijatrije gde su imali bolesnike sa dekubitosom, to su rane od ležanja i neke koleginice kojima su roditelji ležali tamo su dolazili kod mene da probamo i, i sa ruskim čajem. Lečili smo i sa ruskim čajem i tako i te duboke rane su isto odlično reagovale i bilo je zrašćavanje. Ja predpostavljam da je to bio neki posticaj da malo počnete više da se bavite travama. E, šta se nakon toga događa? Pa nakon toga ja sam sve više zainteresirana za lečenje ovaj, biljem, znam nešto nemački, znam nešto engleski, e, nakupovala sam dosta knjiga o lekovitom bilju, počela sam i da skupljam i tu po makove sedmici, nešto smo i donosili iz Bosne i ovaj, jedna moja kolegnice, prijateljica je imala dete koje je imalo šerihiju koje je lečila nekoliko meseci i s antibioticima i nikako nije to lečenje išlo. I onda sam ja rekla paaj probaj, evo ti ovaj čaj, pa probaj da da je daš da pije, znam da nema ništa unutra što bi bilo. Škodit ne može. Škodit ne može sad, šta Bog da. Uh ona je ovaj posle 15 dana došla i i ovako mi maše papirom, kaže vidi Zorovo ovo. Šta je urnokultura sterilna. Ona me ljubi i kaže jao, ova moja prijateljica je presretna jer je dete ima urnokulturu sterilnu. Onda sam ja rekla neka ona samo još malo pije čaj i to je tako ovaj se izlečilo. A, tako nekoliko ljudi je, ovaj, prijatelja mojih, koristilo taj čaj za uroinfekcije i tako je to došlo i do naših urologa. A, došlo je do ušiju, da tako kažem, našeg dobrog urologa, doktora Ćulibrka, doktorice Šuhajde, koji su takođe počeli da primenjuju ovaj čaj za urin i vrlo su bili zadovoljni. Znači nisu bili ni jednog momenta skeptični kada je u pitanju bili, čaj znotični, trave. Pa da, ovaj nisu bili zbog toga što to tu, tu nije, nema priče. tu nema priče da vi kažete ovo je dobro ili nije dobro rezultati moraju da pokažu. U svakom slučaju bolje nego hemija i nego Hvala. farmaceutska industrija za koju dobro nećemo pričati zbog čega se forsira, ali ja sam čula da ste vi vrlo uspešno lečili ljude koji imaju problema sa prostatom. Da, ovaj leča sam našla sam jako jedan dobar recept sa nemačkoga, područja. Nemci su inače veliki poznavaoci lekovitog bilja i kod njih je e, lekovito bilje zastupljeno u mnogo, mnogo većem obimu nego kod nas. Čak kažu da je oko 80% od njihovih lekova na biljnoj bazi. E, taj recept sam ja našla, prevela sam i napravila sam jedan čaj za prostatu. Prvo sam ga naravno davala mom ocu i nekim mojim prijateljima koji su rekli da mnogo manje piške noću, da imaju manje probleme i tako dalje. Tako da je i taj se čaj pokazao dobar i m, baš imam ovde i zapisano ovaj a, slučaj jednog gospodina, to mi je jučer baš, baš napisao, njegov rođak je odložena moja operacija od pre godinu dana koja je bila velike probleme imao sa prostatom, dizao se po noći 5-6 puta, peklo ga je, tanak mlazi, sve to su problemi sa prostatom lekar mu je zakazao operaciju i nije operisan. Svi ti problemi su se postepeno povlačili, čovek i dan danas pije čaj. Recite vi meni, Zoro, koliko dugo se bavite, da tako kažem, ajde, tra, travama, travarstvo, jel? Kažu, vi ste ta travarka, jel? Kako kažu? Koliko dugo se bavite time? Vidim da vrlo uredno sada već i pakujete te vaše čajeve i pretpostavljam da ste vi dali e, naziv Uh, to je linija Primrose da. Jel li tako? Koliko yes. dugo se bavite tim? Pa cijem se bavim više od 20 godina i kad ste rekli Travarka, sad ću da vam kažem šta je moja mama rekla, kaže Zoro, pa nemoj molim te Ti si viša medicinska sestra, nemoj Molim te da kažu Zora je Travarka Znaš, ja kažem mama ja nisam Travarka Ja se bavim lekovitim biljem ali zaista to radim s ljubavlju. I, o, I baš zato što ste medicinska sestra, ljudi treba da imaju više poverenja u vas, ili ipak vi imate, što kažu, imate neku dobru podlogu. E, Viša medicinska sestra koja je imala praksu dugo godina u bolnici, znači vi ste radili sa ljudima, znate kako funkcioniše jedan organizam i znate da ne, ne biste smeli sigurno i snositi bilo kakvu vrstu rizika kad su ljudi, kad su pacijenti u pitanju. Pa naravno, znate šta, ja e, nikada ne radim to da kažem, znate šta, ono što vam je lekar rekao, to bacite. To je zaista protiv moje savjesti i znam da e, i lekari treba da odrede svoj deo posla i, i lekovi isto trebaju da rade svoj deo posla. Ovo je jedno pomoćno sredstvo, lekovito, koje treba da pomogne ljudima, ne može da škodi jer znam šta sam napravila. Ono što je isto jako važno kada, recimo, ja razgovaram s ljudima koji dođu kod mene radi nekog čaja. Ja uvek ovaj kažem, morate promeniti način života, jer ako ćete raditi isto što ste do sad radili, vi nećete se, se izvući iz toga. Ako ćete se hraniti isto, znači pograšno, recimo sad je jako velika, ovaj, jako mnogo ljudi ima i problema sa kandidom, to znači moraš izbaciti šećere, moraš promeniti način ishrane, jer nećeš se lako izlečiti od kandide koja je isto posljedica upotre, upotrebe, preterane upotrebe, antibiotika i tako tih lekova. Veliki broj ljudi, Zoro, ima problema, sa kad ste uh, pomenuli problemi uh, sa kardiovaskularnim sistemom, uh, veliki broj žena u mom okruženju u poslednjih pet godina što sam ja primetila ima problem sa štitnom žlezdom. Uh, da li tu ima, što kažu, neku, spasa neke pomoći u čajevima? Pa, znate šta, uh, što se tiče štitne žlezde, to bih uh, najviše ostavila lekarima, Jer to je zaista jedno teško obolenje i e, u tom smislu se ne upuštam u lečenje štitne žljezde. Ja ženama koje imaju pojačan e, rad štitne žljezde mogu da dam, preporučim neki čaj za umirenje, za smirenje jer njima tako nešto treba. E, ženama koje imaju usporen rad štetne žljezde njima preporučujem neki čaj koji bi malo podstakao i cirkulaciju i, i da kažem tu njihovu uspavanost koja je posljedica usprenog rada štitne žljezde, ali apsolutno oni se moraju pridržavati svih lekarskih saveta i lekova. Aha. Ali kad su u pitanju kardiovaskularno oboljenja, kažu to je najveći broj ljudi od toga umire. Da, to je na prvom mestu Aha. ovaj, i kod nas i u Evropi. pa ima jedna, ovaj, da kažem, caka koju ja lično primenjujem i ljudima savjetujem koji to mogu sebi da nabave e, uh, pošto sam, imam jednu odličnu knjigu ovaj, kinesku o lekovitom bilju, gde oni preporučuju upotrebu semena crnog rožđa. E, uh, seme crnog rožđa ja nabavljam u Crnoj gori, mada može i odavde da se koristi naravno, Kada se pravi vino, ostaje yes. onaj talog, ono seme i tako. Koje baca i uglavnom. Koje se uglavnom da. baca, da. I ovaj, ja to na, na svoj način operem, osušim i kada se osuši, onda se samelje na električni mlin za kafu i može da se koristi svaki dan po pola kafene kašičice. To je odlično sredstvo, jak antioksidans, čak se kaže da je jači od C vitamina i E vitamina, tako kažu kinezi, i odlično djeluje i kao protiv raka i za cirkulaciju, za kardiovaskularne bolesti i tako. E, ja sam Evo, bila prisutna, kada sam došla sa snimateljem kod vas da napravimo jedan razgovor, upravo o sceni da je došla jedna doktorica iz bolnice i tražila je od vas ovaj eliksir za čerku, za dete. Kaže, mršava je, treba da se uguje, a onda ste vi rekli Pa da, to je dobro za mršave koje hoće da se za, i za da one deblje koje hoće da smršaju. Kako je moguće da jedan eliksir deluje i u oba smera? Da. Pa ovaj, ovaj eliksir deluje ne samo na to, deluje u oba smera iz tog razloga što deluje povoljno na metabolizam. Kada je metabolizam u nekoj ravnoteži, onda je organizam sam teži da izgleda, da tako kažem, uravnoteženo i apetit se ili popravlja ili, ili se smanjuje, jer sam imala takve slučajeva da su neke žene omršavile, ali su ga uzele iz nekog drugog razloga. Tako da, ali inače, ovo je sredstvo koje jako mnogo neki pediatri preporučuju za imunitet kod dece, kod alergija, kod astme, i kod drugih nekih infekcija, tako da je jako važno kod svih bolesti na kraju imati dobar imunitet. Ja verujem da će mnoge zanimati uh, jedno ključno pitanje uh, od uh, bolesta od koje se svi plašimo je karcinom. Da li su vam dolazili pacijenti oboleli od karcinoma? Nažalost, jesu. Dolazili su mi, ali ovaj, znate, to je tako osetljivo pitanje i Ja kao zdravstveni radnik i čovek koji mora i mirno da spava, takve stvari ljudima ne mogu ništa praviti u tom smislu, da. mada bi znala da im nešto preporučim, ali im preporučujem ono što oni mogu, a to je da promenu način života, da promenu način ishrane, da se više šetaju jer se zna da je kiseonik jako važan u, u smanjivanju raka A, mnogima sam poklonila, imam rasadnik aloje da tako kažem, aloju neka koriste, ali to je onako a, o, o njihovom da tako kažem. Kako mislite na, da menju način iskrede da jedu siro. sirovu hranu? Pa ako može sirovu da hranu jede, to, mo, to je naravno preporučljivo zato što a, sam bila prisutna na jednom predavanju lekara sa medicinskog fakulteta kada je bilo u subotici jedno predavanje u vezi ishrane, gde je on rekao da sva hrana koja je termički obrađena i izgubila više od 50% svojih dragocenih sastojaka. Znači, zaista sve što god možemo da jedemo sirovo bi bilo poželjno da se jede, naravno ne može se sve jesti, da se smanji crveno meso u ishrani, da se mnogo više jede tih kupusnjača, znači prokelja, brokolija, karfiola, to je već dokazano da djeluje antikancerogeno, tako da je to ono što... Ono što ste vi meni rekli kada smo malo ovaj, razgovarali pre nego što ćemo početi snimanje, rekli ste jako je bitno kod svih bolesti u suštini, a i da ne bi došlo do bolesti, eh, povećati imunitet. Na koji način? Pa eh, ono što recimo ja lično radim, ujutro kada sam još u krevetu, 15 minuta radim jogu, vežbe joge. To sam naučila od jedne profesorice fizičkog vaspitanja znači u krevetu se radim, ne dižem se iz kreveta prvo je dobro da se čovjek rastegne i da se malo pokrene to je ono što je ovaj, što mi odmah pokrene i creva to već mm -hmm. se čuje da tako kažem zatim kada se ustanem uvijek popijem jednu čašu vode sa limunom mm -hmm. zbog, zbog, peha toga, i, zbog mm. i zbog pH vrednosti to se zna da se creva malo ovlaže da se da malo pokrenu i sve to Uh, što se tiče uh, hrane, ja svakodnevno jedem uh, ovsene pahuljice. Uh, jedem ih sa sirovim kozijim mlekom. Što sa sirovim? Pa u sirovom mleku nije uh, imaju sve one one sastojci koji nisu ubijeni, jer su istraživanja pokazala da recimo telat koja su hra, hra, hranjena sa kuvanim kravljim mlekom su gibala. Uh -huh. Znači da tamo nema ono što bi trebalo da bude to je u velikoj knjezi kineskoj isto piše da kalcijom koji je skuvan u mleku, u njemu već ima samo jedna desetina tog kalcijuma koji bi bio da nije skuvano. Znači, A ovo... da ne govorimo o ovom industrijskom mleku već, od da. koga je sve uzet, ostala samo voda. Da, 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 znači, trebalo bi dnevno, u, u, koliko sam shvatila, ako smo u mogućnosti, sveže, izmuženo mleko da nabavljamo da, i da, da tako pijemo. Tako je. Znači, nekuvano mleko koje je tog dana ovaj, pomuženo. Znači, uh -huh. da ne postaje uh -huh. dugo. Na kraju kozi mleko kada stoji drugi dan, nema takav miris i ukus da bi ja to baš rado popila, a mm -hmm. prvog dana zaista nema nikakav ukus. I mnogi roditelji koji su dolazili kod mene e, sa decom koji su imali problema sa alergijama i sa astmom, mm -hmm. njima sam preporučivala ovaj eliksir da izbace kravlje mleko i da koriste neko vano kozje mleko i da vam kažem da su se mnoge koji su se vraćali, govorili dete je izlečeno, ne koriste niti lekove, niti pumpicu, to su na svoju ruku odbacili, to ja kažem ne govorim, tako da znam da su rezultati zaista odlični po tom pitanju. Ja u to verujem jer ja sam imala priliku da se uverim ne sad direktno preko vas, jer mi smo se tek danas upoznali, ja sam čula za vas, Ovaj pa sam imala želju da napravim ovaj razgovor što mislim da će e, rezultirati nekim pozitivnim stvarima, nego mi recite, e, evo gledam čajeve, e, vi pravite, e, spravljate ovaj određenu količinu čajeva, to su čaj za disajne organe, prostatu i ovde vidim imate čaj za kandidu, da li pravite još neke čajeve? Da, pravim još i druge čajeve, recimo za želučane bolesti, e, zatim zamršavljenje, ali zamršavljenje od toga sam čaja odustala. Zbog čega? E, iz tog razloga što kada ljudima kažem da bi bilo dobro da piju taj čaj zamršavljanje, da bi trebali da promenuju način ishrane. To ljudi se teško ovaj, odlučuju, jer to nije tako a, nešto što ih jako boli, kao recimo kad neko ima karcinom, taj će promeniti način da. ishrane. A neko ko je malo puni, to je malo teže, od toga sam odustala. Mnoge su žene omršavile, zaista, ali povremeno pravim. Pa sad kad žene čuju, pazite da, da, da vam kažem, tražit će verovatno moj broj telefona i onda ćete morati da, da pravite. Da, da. ovaj, Ali recimo i pravim čajeve neke... Uh, u kombinaciji sa njihovim određenim problemima i bolestima. Znate, ako neko ima problema i sa srcem i sa mokrećnim putovima i s bubrzima, za njega će napraviti baš za njega takav čaj. Tako da, znači, prema čoveku koji ima takav problem određeni. Ja mislim da ovo što ste odustali od ovog čaja za mršavljanje, da bi tu imali najveći finansijskih efekata, jer žene najviše troše za lepotu, tako da... Ovaj koliko vam se često javljaju i ljudi da traže čajeve, koji su to ljudi sa kojim bolestima i koja je starosna doba? Pa da vam kažem, najviše ovaj verovatno su najbolji čajevi za mokrećenje organa i za prostatu, oni se najviše traže. Jer ljudi na kraju iz i ovaj eliksir, uh -huh. on je ovako najtraženiji. Ljudi čuju jedni od drugih. Znate to je jedina reklama koju ja ovaj da kažem imam, to je znači od usta do usta. Kada neko kaže pa meni su rezultati dobri, a tu mo, ja tu mo, ja mogu vas ubeđivati, znate, vi ćete ovako ili onako ozdraviti, ali da, da, mislim vi imate isto lekara koji će vas poslati na urno kulturu ili na vađenje holesterola ili tako nešto. To je jedino rezultat koji je merodovan i ja kao, kažem, zdravstveni radnik volim nešto i da je potvrđeno. A da li je dobro piti ovako čajeve, što, ko što englezi rade, recimo imaju čaj u pet, pa nije bitno, ajde pijemo čajeve, čisto onako radi nekog folklora, što bi se reklo, na svoju ruku recimo uzimati neke čajeve, sad mi se, ne znam, pije kamilica, sad mi se pije ruski čaj, sad mi se pije indijski čaj, da li on u nekim količinama može i štetno da deluje, ako, li, ako nije namen ako ga ne pijemo namenski. namenski. Pa znate šta, recimo, sve znamo da je kopriva jako dobra i zdrava i to se često toga ima najčešće i često da tako kažem. Ali recimo ljudi koji imaju problema sa zgrušavanjem krvi ne bi trebalo da je piju. Uh -huh. Zatim kamilica ona nije dobra za ljude koji imaju alergiju na ambroziju. Uh -huh. Razumete? Tako da ima stvari koje misli čovjek pa, da je, uznake. da, koje su misle se da je to baš ne, nevažno, ali Nije baš uvek nevažno tako da a, naravno recimo ruski čaj koji piju Englezi sa mlekom on je dobar i smatra se čak da oni imaju manje karcinoma želuca baš iz tog razloga što pošto piju ruski čaj ali još je bolje piti zeleni čaj a, mislim da je dobro napraviti ipak pauzu ovaj o, između nekog čaja kojeg svako, mm -hmm. svakodnevno konzumirate naprosto i organizam se pretpostavljam zasiti nekim određenim ovaj stvarima, tako da je bolje i promeniti ga. Koji biste onako čaj preporučili da može se pije svakodnevno? Pa, recimo neka mešavina koju ja pravim ovaj, od matičnjaka, od majčine dušice, nane, to je recimo jedna fina mešavina koja je ukusna, uh, kada taj čaj stoji im desetak minuta, ja onda ubacim kada je već malo prohlađen, malo zelenog čaja. Uh -huh. Zato što on ne sme da stoji dulje u tri minute i dobro djeluje na sve, tako reći, i na holesterol i protiv raka i sve, tako da njega uvek dodajem. To mi je neka najčešća kombinacija. Ali koliko ja znam, a <laughs> i rekli su ljudi koji se razumeju to, da čaj iz kesice u suštini nema baš neko dejstvo, da je to u stvari trunje, ono što ostane od prerade i tako pakovanja. Da, pa znate što u svakom slučaju bi bilo bolje uzimati čaj u rinfuzi, da. jer tu vidite i list i, i da kažem biljko i sve to, uh, ono što kažu je pokupljeno sa stola, ono trunje, možda je u kesicama, možda i nije, uh, Recimo ljudi često puta greše pa piju čaj iz kesice, je dodata veštačka aroma i veštačka boja. To je ono što da. ne bi trebalo zaista. Nije zdravo, neće im možda ni naškoditi, ali baš im neće ni mnogo pomoći. Tako da bolje bi bilo da uzimaju neke, što kažu, biljke koje se vide da, da je to to. E, samo evo za kraj, e, primetila sam da na svakoj vašoj kesici da. Ja. ima i uputstvo, i rok trajanja, I sastav, verujem da ne, pošto je to verovatno tajna. Ima sastav, ima i nešto. Dobro. Šta biste vi generalno za kraj ovog razgovora Zoro preporučili e, ljudima kada su trave u pitanju? Pa preporučila bi da ako žele da koriste lekovito bilje u svoju u smislu svog lečenja ili tako nešto, da se ipak obrate čoveku koji se razumije u, u koliko toliko u bilje ili sami nek na kraju krajevu pročitaju nešto, o, da nešto znaju. To je jako važno važno je da bilje ne kuvaju. Mnogo je bolje da se bilje stavi u prokuvanu vodu i da se onda procedi kroz izvesno vreme. Tako se manje gube sastojci lekovitog bilja. Naravno, osim u slučajima kada je u pitanju neko korenje koje treba malo dulje da se, da kažem, tretira u tom smislu, I nek promenu, ne čaj, nek ne moraju uvijek piti isti čaj, tako da ovaj, to je to. Ali znači definitivno uh, s pomoću čaja možemo izlečiti mnoge bolesti. Kako da ne, zaista možemo i ovaj, dokazali su mi ljudi koji su mi pišu i pisma, dobila sam pisma iz Australije, iz Kanade, gde mi pišu o tome, tako da ovaj, i kod nas na kraju krajeva. Sretna sam što recimo profesori iz Beograda, uh, profesor Čedomir Čučković, poznati urolog, koristi ovaj pacijente, da tako kažem, u tom smislu, jer je imao pacijenta koji ga je pripremao za dijalizu i onda mi je rekao da već godinu dana ga drži na čaju. Da su se rezultati popravili. Naprosto nije isključeno da će ići na dijalizu, ali je mnogo bolje. E, Je se tu neka pomerila malo granica a, skepticizma a, kada je klasična medicinika, su lekari u pitanju, jesu napokon a, počeli malo da primenjuju već i one neke alternativne metode? Pa na sreću zaista sve više, tako da ovaj, mnogi lekari naši i u Subotici i u Novom Sadu, recimo načalnik urologije isto preporučuje ovaj čaj. Znači ljudi su se zaista uverili u, u efikasnost čaja, ali kažem takva je tendencija u svetu da se vraćamo malo više prirodi, malo zdravioj hrani, ekologiji i tako dalje što je naravno za pohvalu u suštini priroda je nama sve napravila i sve omogućila, samo treba da malo počnemo da se okrećemo oko sebe i da razmišljamo. Zoro, hvala vam puno na ovom razgovoru, a vi, dragi gledalci, razmislite o ovome.